Marija, dobro jutro tebi, našim gledocima. Pa ja bih ovo nazvao poetskim trenutkom u našem jutarnjem programu i tim povodom smo u Pirotskom carstvu knjiga u čitaonici Narodne biblioteke. Baš u ovom prostoru će se večeras održati promocija pirotska pesnikinja, poetesa Dušanka Nešić Dušanova. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro iz pesničke radionice, dobro jutro Pirote, dobro jutro svim ljubiteljima lepe reči, dobro jutro moja nova peta knjiga po redu. Hvala što ste me pozvali, pozdravljam sve u televiziji Pirot. Naravno, želja nam je da eto, pozovemo što veći broj ljudi da večeras dođu na ovu promociju. Ajde da predstavimo ovu petu knjigu, interesantan naziv, o kakvoj poeziji se radi, može li da se nađe neka odrednica? Odrednica se ne traži, ona sama dođe po sebi. Taj put stvaralaštva je jako trnovit i neizvestan, ali pun duhovnosti, pun jakih emocija, naboja, i pesnik ne planira kada će i u kom momentu napisati pesmu. Jednostavno, on nosi ta svoja osjećanja kroz vreme, kroz bol, kroz tugu, kroz svoje prijatelje, kroz ljubav prema otadžbini, prema najbližima. I tu je, i ja sam u stvari jedan tihi liričar. Kako bih rekla, moji stihovi su nadasve osjećajni. Tragom uzorane brazde, kako vam je pao eto taj naziv? Pa mnogo smo se mučili, ja i moj saradnik mladi Miloš Okolović, koji je i napisao recenziju za ovu knjigu, kako da je nazovemo, krstimo, kako to duhovno dete da nosi svoje ime. Pa smo posle dugih i mukotrpnih duhovnih razgovora zaključili da bi najbolje bilo po jednoj mojoj pesmi koja se zove Uzorana brazda, i koju bih za sve ljubitelje lepe reči večeras, odnosno večeras govorila, da, i jutros probudila one koji spavaju. Tako ćemo na kraju. Pominjete Miloša Sokolovića, sjajna recenzija. Ko će još večeras biti gost na vašoj promociji? Pored Miloša Sokolovića, koji je najveći deo posla odradio, ne kažem i za druge da nisu, i utkao deo sebe u ovu knjigu na najbolji način na koji je umeo i znao, večeras će govoriti gospođa Vesna Đorđević, koja je pisala biografiju u, moglo bi se reći, jednoj pesmi kroz prozu, ali može se reći da je to i pesma. Uostalom, koji dođu, neka dođu i neka čuju. I govorit će Miloš Sokolović, normalno, pored autorke, i Momčilo Antić, koji će predstaviti knjigu. Rekli ste gde pronalazite inspiraciju, ali ću vas ja pitati, imate li neko omiljeno doba dana? Evo sad je jutro kada stvarate, dešavali se da eto, padne vam u snu nešto na pamet, pa odmah ujutru zapisujete. Kako teče taj proces stvaranja? Znate kako, pa pesnik nije zanimanje. Politika je za političare, ekonomija za one koji se bave ekonomijom, lekari su za pacijente, a pesnik je posve jedno duhovno biće koje se jednostavno rodi i ono biva, odnosno počne da traje od samog rođenja i biva kroz čitav život. Ne postoji vreme u kome će samo slikari slikati svoje dela i ništa se drugo neće događati. Ne postoji vreme u kome će samo pesnici pisati svoje stihove i ništa se drugo neće događati. Život teče, i mi koji imamo od Boga taj dar, koji smo sazdani od emocija, iskažemo na posve drugačiji način i to uobličimo u knjigu. Zaista lepo. E sad ću vas ja zamoliti, ovo je peta knjiga, peta zbirka poezije, kolega Kop će to i pokazati, da podsjetimo na vaše prethodno stvaralaštvo. Ovde su i knjige na ovom pultu. Da, jako mi je drago zbog toga što je, kao što reče moj sin, mama, ovo je peta jubilarna knjiga po redu, što i nije baš malo u ovom vremenu i u onim prošlim vremenima i u svim vremenima kada je pesnik neshvaćen od većine ljudi, ali na svu sreću postoji oni koji
koji razumeju i shvataju i koji pružuju ruke prijateljstva i budu tu da se uvek pomogne, da se pruži sve ono koliko mogu i koliko ne mogu da se dođe do knjige. Naime, moja prva samostalna knjiga Puna linija izašla je 1994. godine i ona je promovisana ovde, na ovom mestu. Moja druga knjiga, Moja lasta zalutala, izašla je štampe 2001. Dva naslova u 2005. što je hrabrost po meni, Tražim te pesmo plava i Knjiga ne odlazi više. A Tragom uzorane brazde je čekala svoje rođenje mnogo više u odnosu na prethodne od 2005. do ove godine, do večeras, gde ćemo doći da proslavimo rođenje Tragom uzorane brazde. Kada počinje večerašnja promocija? Promocija počinje u 19 sati, pozivam sve ljubitelje lepe reči da dođu, ali pre toga bih da se zahvalim izdavaču, a to je Narodna biblioteka Pirot, za izdavača Nadica Kostić, recezent Miloš Sokolović, urednik Momčilo Antić, lektor i korektor Miloš Sokolović, fotografije na koricama Martin Nešić, likovno rešenje Jovan Dinčić, štampa Topalović Valjevo. Znači, knjiga je štampana u tiražu od 300 primjeraka i mislim da je to dovoljno i zahvaljujem se svim saradnicima na ovoj knjizi. Tako je, došlo je vreme da je važno da pisci, pesnici na pravi način i prezentuju svoja dela i vi to radite na jedan osoben način. Ja ću vas zamoliti na kraju, poštovani gledaoci, Marija, za kraj je Dušanka Nešić Dušanova kazuje naslovnu pesmu iz ove knjige Tragom uzorane brazde. Izvolite. Hvala. Uzorana brazda. Otac mi je davno pesmu zaveštao. U proleće rano, kad se laste, lastavice gnezde, da ti pesmu poju, da se trag ne zatre. Davno mi je otac pesmu zaveštao. Uzoranu brazdu ostavio na sunčanim poljima setva da budem, seme da klija, žito da rodi, bosa da žanjem. Davno mi je otac pesmu zaveštao. Sad po tragu uzoranom sebe tražim, u bela jutra tebe rađam, na žito mi ruke mirišu. Sad po tragu uzoranom zore tebi dozorujem, rujni vinom dane nazdravljam. Neka ti oči krupne, duboke brazde zaoru, gladno me hleb, bolno me melem, ostavljenom ljubav, prijatelju ruka, uzoranoj brazdi seme. Sjajno, eto, to je bila prva pesma u ovoj zbirci, petoj, Dušanke Nešić Dušanove, večeras promocija ovde u čitonici Narodne biblioteke, poziv za sve prijatelje, poštovaoce lika i dela, naše poetese, naravno i one koji žele da čuju nešto novo, dođite na ovu promociju. Marija, toliko ovog jutra iz čitonice Narodne biblioteke.